Mi smo prošle godine, s obzirom da je Ministarstvo energetike počelo u drugoj polovini godine sa implementacijom tog projekta, naravno i manja novčana sredstva su bila i opredeljena za taj projekat, tako da je samim tim i onaj deo, jer deo koliko učestvuje lokalna samouprava, u istom tom iznosu nadomesti ministarstvo, što je 50% od ukupne investicije, dok je 50% na građanstvu za energetsku efikasnost. S obzirom da smo imali mali budžet prošle godine i nije grad kao grad i lokalne samouprave nisu u datom trenutku sa početkom godine i kada se usvajaju budžeti nisu planirali takvu investiciju. Grad Pirot je imao konkretno oko 5 miliona dinara za energetsku efikasnost, toliko je dalo i ministarstvo i ostala dopuna je bila od strane građana, dok je Dimitrovgrad, znači samo dve naše opštine su prošle godine učestvovala u projektu, dok je Dimitrovgrad učestvovao sa nekih 2,7 miliona dinara i baš prošle godine kada je i krenula podela prvih ugovora o energetskoj efikasnosti, ministarka Mihajlović je bila u Dimitrovgradu gde smo zajedno uručili 57 ugovora za korisnike, što za izolaciju, što za promenu stolarije ili za kotlove koji su promenjeni od kotlova na čvrsto gorivo sa kotlovima na pelet, tako da je upravo i iz našeg okruga krenula ta prva podela ugovora za prvi poziv koji je bio prošle godine. Što se tiče ovog poziva za ovu godinu, znatno veća sredstva su prvo u ministarstvu opredeljena, prosto cifra koja je nezamisliva da može da bude i na drugoj strani svih lokalnih samouprava, jer da je energetska efikasnost veoma bitna, ali nije i jedina koja je neophodna da se odradi. U ovom trenutku su opredeljena sredstva za fasadu, za stolariju, za kotlove i za solarne panele koje će biti već u sledećem ciklusu poziva. S obzirom da tu postoje tehničke problemi oko uređenja odnosa između distribucije i ministarstva energetika oko brojila, s obzirom da treba bude dvostrano brojilo, ali to je već na ministarstvu da reši taj problem, tako da će biti u tom pozivu i solarni paneli i u pozivu su i toplotne pumpe, što je vrlo interesantno za naše građane, jer se na taj način vrši velika ušteda i energije i emisije štetnih gasova kroz atmosferu. Koliko je novca za ovaj kraj otvojeno ili to sve ide negde u centralni budžet, pa onda koliko bude prijava odavde, onda se na osnovu toga i opredeljuju sredstva? Opredeljuju se sredstva na taj način što se lokalne samouprave izjašnjavaju, a lokalne samouprave se izjašnjavaju po broju apliciranih prijava, znači na osnovu broja podnetih prijava za energetsku efikasnost, lokalna samouprava će i opredeliti sredstva. U razgovoru sa lokalnom samoupravom grada Pirota, mislim da je neki iznos između 15 i 20 miliona dinara za ovaj poziv opredeljeno. Novina je što mi imamo u okrugu dve devastirane opštine. S obzirom da su devastirane opštine Bela Palanka i Babušnica, a one nisu u prošlom krugu i učestvovali jer nisu imalo opredeljena sredstva, sopstvena sredstva u budžetu. Kod njih je samo novina jer oni ne učestvuju sa 50% kao što učestvuje ministarstvo. S obzirom da su devastirane opštine, njihov udeo je 30%, ministarstvo 70%, do dela od 50%. Tako da je to pogodnost za te dve lokalne samouprave jer se nalaze u tom opsegu devastiranosti i onda će i, pretpostavljam, i biti veći broj podnetih prijava jer će lokalna samouprava, s obzirom da joj se smanjuje procenat učešća, i imati veća sredstva. A imam potvrdnu informaciju od svih predsednika opština da će sve četiri lokalne samouprave da učestvuju u ovom drugom pozivu.